Radovi na rekonstrukciji Aranđelovačke bolnice su se odužili, konstatovao je na poslednjoj sednici Skupštine opštine predsednik opštine Aranđelovac Bojan Radović, ali je najavio da se investicije u tu zdravstvenu ustanovu neće zaustaviti na onome što je prvobitno planirano. Pored 7 miliona evra za građevinske radove i pored 5 miliona evra za opremu, dobili smo još i blizu 2 miliona evra za izgradnju urgentnog dela bolnice. Ovo je jako bitna informacija za sve naše sugrađane. Tu će biti taj još jedan dodatni skener, rengen, mamograf, deo za reanimaciju u budućnosti ukoliko budemo imali kadrove angiosala. I ono što je novo, to je da postoje velike šanse da u vrlo bliskoj budućnosti dobijemo pored dva skenera i magnetnu rezonancu. Jako nam je bitna i magnetna rezonanca da naši građani ne bi šetali za tih nekoliko, ajde da kažem, 10-15% pregleda koje ne može skener da pokrije. Jako je bitno da imamo i taj uređaj. Ono jedino što će možda da opterećuje celu tu situaciju, to je što jedan deo ministarstva misli da bi ta naša dijagnostika trebala da pokrije deo Lazarevca i Mladenovca. Sa druge strane, s jedne strane jeste to možda malo veće opterećenje s pacijentima kad je u pitanju dijagnostika, a sa druge strane ulazimo u veliki sistem, znači gde će biti ulagana velika sredstva, gde ćemo moći da, znači, održavamo sve to što dobijemo, jer ćemo imati veliku pomoć ministarstva, mnogo više će ljudi da gravitira ka našoj bolnici. Kažem, samo u delu dijagnostike, naravno da će oni biti, da će gravitirati ka kliničkim centrima u Beogradu. Govoreći o kapitalnim projektima, predsednik opštine je rekao da je jedan od najvažnijih put do svake kuće. Napravio sam neka poređenja, stalno kažete nemojte da se vraćate u prošlost, ali moram da se vratim ponekad pa napravimo da je u 10 godina urađeno 20 ukupno kilometara, a mi uradimo recimo 250. Znate, to su ipak neka vrlo, vrlo značajna poređenja. Samo u ovoj godini i početkom sledeće uradit će se oko 80 kilometara lokalnih puteva. Radović je najavio da će se nastaviti ulaganja u osnovne i srednje škole. Miloš Obrenović i gimnazija su u toku procesa dobijanja građevinske dozvole, znači kompletna dokumentacija je urađena i naravno Svetolik Ranković koji je takođe na čekanju. Svetolik Ranković i gimnazija su prošli odluke vlade. Moguće da će i gimnazija biti u prioritetu za sledeću godinu. Ohrabrenje iz Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima su da, a ovo je jako bitno pošto svi koji idu u gimnaziju, koji rade tamo, stalno nas pitaju, znači juče smo imali sastanak, ohrabrenje je da će verovatno krenuti ponovo rekonstrukcije škola koje su stopirane zbog COVID situacije i velika sredstva su preusmerena ka bolnicama. Predsednik opštine je rekao da budžet opštine i ove godine raste i izrazio očekivanje da će se taj trend nastaviti i u narednom periodu.